Saradnja između Nacionalnog saveta, nevladinog sektora i lokalne samouprave učinila je da sela u koje je najmanje ulagano prethodnih godina, posebno kada je reč o kulturi, ponovo ožive i da se mladima obezbedi što sadržajniji život. Savet je zajedno sa gradom Vršcem obezbedio uređenje prostorija, uvođenjem plina za potrebe grejanja i kupovinom nove stolarije za prostorije gde vežbaju članovi KUD-a Napredak, a koje su do sada bile prilično neuslovne. Oni nisu imali elementarne uslove da dođu ovde zimi da vežbaju. Meni su pičali ovde ova deca koje su puna entuzijazma, puna volje da očuvaju svoju kulturu, da se bave njome, da im se smrzavaju prsti, da ne mogu da zagriju, da im duva promaje, pogotovo košava kad duva sa ove jugoistočne strane gde se nalaze prozori i da na taj način ih obeshrabljuje da se uopšte bave kulturom. Bili smo i po drugim nekim mestima, negde nisu imali struju, pa im eto grad pomogao u Vojvodincima. Konkretno mi smo im pomogli, imali su neka dugovanja da se to sve vrati, da oni mogu da konkurišu, da mogu da rade, da im ne bude blokiran račun. Ima još nekih malih sela koje doduše nemaju fizički dosta ljudi da bi napravili jedan ovakav orkestar, ali možemo ono minimum da uradimo, to je da pomognemo snimanje jednog udruženja žena i da im pomognemo. Da su se ulaganje isplatila, govore i rezultati. Sekcija fanfara, koja je za sada najaktivnija, opravdala je svoj rad. Imali smo 7 nastupa, od kojih verujem da smo ipak prikazali da svakodnevna ili svaki drugi dan proba dolazi do određenog rezultata. Nacionalni savet organizovao je rad i saradnju sa svim klubovima iz rumunskih sela, tako da se sada razmatraju potrebe KUD-ova pojedinačno i sredstva se raspoređuju po potrebi i prioritetima, realizujući projekte i rešavajući probleme zajedno sa lokalnom samoupravom u Vršcu.